Nica. Posle konflikta sa Miljanom, Milica pobesnela, pa napala Mensura, on je molio da se smiri, razbiće nas ako. Miksi se dobro naoružala da raskrinka sve u beloj kući. Miljana Kulić se vratila u zadrugu i prvu noć napravila pakao za drugarima. Nakon konflikta koji su imali sa Kulićevom, Milica Veselinović i Mensur Ajdarpašić započeli su svađu. Podcenio sam te, što si kompleksaš, ja bih ovde za tebe sve napravio, ja tebe podcenio, uzdigao sam te ovde, rekao je Mensur, nisam bila na dnu da si me uzdigao, ispada tako, zar misliš da bi uticala na mene ako bih je saslušala 15 minuta, odbrusila je ona, okej, ljubavi, pući ćemo ako tako bude, razbit će nas, ako se tako budeš ponašala. Ja bih zbog tebe sve napravio ovde, bio najveće go asteriskno spavao na podu, pričao je on. Tako ispada jer si pred svima rekao, nastavila je Veselinovićeva. Oni će da misle to namerno, nema razloga. Rade te na fore. Kažu da si najpametnija, pa te kompleksiraju. Hoće da te rasture od mene, objašnjavao je on. Zar misliš, da bi mogli? Znači nemaš poverenja u mene. Umesto da si stao nemam ništa protiv, siguran sam da ne može da utiče, pričala je ona. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.